Da li znate u kom gradu u Srbiji se već tradicionalno održava svetsko prvenstvo u viteškim borbama? Upravo u Smederevu, divnom gradu u kom smo i mi danas. Ovde se bar na kratko svake godine probude srednjevekovni bazar, muzika, zanati, a vitezovi pokazuju svoje borbeno umeće. Mi smo tu da nađemo takmičare da se igraju sa nama kviza. Ja iz ovih stopa krećem u potragu za njima, ali pre toga moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći. 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Međutim, ukoliko takmičar odgovori tačno na sva pitanja, a ne iskoristi ni jednu vrstu pomoći, ukupan iznos se duplira, pa se može osvojiti čak 30.000 dinara. Vreme je naravno ograničeno i meri se štoperi jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je Štoperica. I evo, malo pre sam baš pitao ljude ovde, ljudi, gde je najbolje da krenem u potragu za takmičarima? Kažu, pešačka zona, brate, ovde, Smederevo, dobar dan, dobar dan. Kaže, ima divnih ljudi, ali, kaže, zamoli da učestvuju. Dobar dan, dobran, dobran, kako je, jeste dobro? Guramo. Gurete, guramo, oh, kako je slatka bebica. Steo sam pitan gospodina, ali nije u redu, ima malo detence. Dobar dan, gospodine, da li ste vi možda raspoloženi da se takmičite u kvizu Štoperica? Vrlo rade, vrlo. Odlično, ja sam Uroš. Drago mi, Marijan. Drago mi je, gospodin Marijan, ne. Da li ste ranije gledali Štopericu? Naravno. Da li znate pravilo Štoperice? Da ne ponavljam ništa, nego da krenem, da tražim pomagače, zajedno s vama. Ajmo. Dakle, ovako, kao što znate, treba da nađem tri pomagača da nam odgovore na ova tri lagana pitanja. E, sad ovdje ima jedna mala začkoljica. Nama ne može baš svako da pomogne, to jest može onaj koji je nekada reciklirao ili bacao đubre. Verujem da ste vi bacili đubre. I reciklirao. I reciklirao. Ej, to je dobro. I ja isto je reciklirao. Jeste vi Smederevo, Smederevac? Da, da. A, 100% Smederevo, je li tako? Generacijama. Dobar dan, gospodo, ćete možda da nam pomognete, sekunda jedna. Ajde. Hoćete, odlično, da vas pitam samo, gospodine, da li ste nekada bacali đubre ili reciklirali? Jeste. Jeste. A da li znate koliko glava ima orao na grbu Republike Srbije? Dva. Tačan odgovor, dve glave. Živi bili sa najboljom zemljom. Hvala vam puno na pomoći. Prijatno, prijatno. Divni gospodin nam je pomogao za prvo pitanje. Odlično. Sad ćemo da vidimo da li će možda i damice da nam pomognu. Ćao, damice! Hoćete možda da nam pomognete? Jeste u raspoloženju da odgovorite na jedno lagano pitanje? Samo me zanima da li ste nekad reciklirale. Dobri gospodine, skoro me nije neko ovako ispalio po ove devojke ovde. Majke mi nele. Da se isteksa. Pa, pokušaj, pravo da vam kažem. Da spitam samo, da li ste nekad bacali đubre ili reciklirali? Tan, tan, tarata. Bacao sam đubre, da. Pa verujem, da. Jesi, pa svi smo. Šta će? Dobro. To je muški posao. Da, sve se dješava. Da vas pitam, gde obično stoji tepih? Obično. Obično tepih stoji... Ne u Pirotu, nego mislim obično. Obično tepih stoji u dnevnoj sobi. Dobro, na. Na. Parketu. Parketu, podu, da ne kažemo. Na podu, je. Tačno odgovor, hvala vam. Hvala tu. Rođen. A, hvala puno na pomoći, divni ste. Ovo nam je samo trebalo, pomogli ste nam, onda smo mi sad dalje. Idemo, idemo. Idemo, možemo i zajedno, jel? Prijatno, prijatno. Dobro, odlično, dva pomagača, dva tačna odgovora. Nije loše, nije loše, ali sad mi treba još jedan pomagač, još jedan braćo, još jedan, još jedan. Op, ne, ne, ne. Ja znam ko će meni da pomogne. Ja ne znam, dobri gospodin, da li ste vi ranije gledali neke epizode iz Smedereva, ove Štoperice, ali ja kad dođem u Smederevo imam glavnog pomagača, a to je Bata Zola. Bata Zola mene uvek čeka na raznim punktovima po gradu da bi nam pomogao. Dođite, zagrli, brat, desi, Zolice, legendo, laki majstore. Evo, ništa, pravde. Vidi, ovo je moj takmičar. Treba nam, imamo ovdje još jedno pitanje, poslednje je ostalo, da nam vi pomognete, gde si, Bađo, da nam pomognete da odemo u rundu broj 2. Može, može. Znači, ako prvo me zanima, braćo moja, da li bacaš đubre, recikliraš? Da, da. Da? Okej, bravo, tako i treba, tako i treba. Slušaj, ovo kaže, pitanje broj 3. Prema narodnoj izreci, kakvo je jagnje koje sisa dve majke? Umiljato. Umiljato, bravo, majstore moj, znaš ti sve Zola, pa ti si ovdje naš pomagač uvek. Uvek. I vidi, zbog tebe, kaže, šaka. Uvek i bić. E, to, evo ga, obično si, brate, dok gledam Štopericu, ti ćeš da nam pomažeš. Tako je, tako je. I zbog tebe, vidi, šaka ovih takmičara sad ide u rundu broj 2. Nadam se da imaš vremena da se vidimo u rundi broj 2. Vidimo se. Ljubi, prvo jednu Zoranu. Naravno, Zoranu i koga sve treba. I bivše. Nije volja da dotle došlo da pozdravljaš bivše, brat. I dotle došlo sve. Pozdravi buduću neku. Nema buduće. Čekam, mi se javi. Biti Ana. Da vidite, brat. Znam da ste vidio. Uvijte se, vidimo se posle. Ćao, majstori. Ćao, čao.
Evo, Batazola nam je pomogao i uspeli smo da osvojimo zagarantovanu sumu od 3.000 dinara. Mi ćemo sad da se vratimo do štoperice, idemo u rundu broj 2, pa se nadam da ćete osvojiti ovde veći iznos. Da će otežati koverta, jel? Vidjet ćemo. Ajmo! I evo nas, dobrodošli u rundu broj 2. Sa nama je, kao što znate, gospodin Marijan spreman da izdominira. Divan publikum se skupio, hvala divni ljudi, hvala divni ljudi. Hvala Zola, brate moj, tu je i brat Zola došao da nas podrži, nego kako? A mi smo ovde za Marijana spremili 6 pitanja, 20 sekundi za svako, 3 vrste pomoći, jel treba dalje ili znate sve, gospodine Marijane? Znači da krenem da čitam pitanja. Dogovoreno. Prvo pitanje za vas kaže ovako. Po kom nadimku je poznat glumac Predrag Manojlović? Vreme sad. Miki. Miki, da li to vaš konačan odgovor? Da. Pa naravno jeste, čuveni Miki Manojlović. Ozbiljan naš glumac, jel volite gledate Mikija? Ima kultne uloge, stvarno neke, svaka čast. E sad, ovde imam ja jednu dečiju priču i crtani film. A pitanje broj 2 kaže... Iz koje je dečije priče i crtanog filma lik dečaka Kristofera Robina? Vreme, restartovo, neka krene sad. Kristofer Robin. Da li se sećate, da li se sećate? Kristofer Robin, dečije priče, crtani film. Ne? Da li želite neko ja da vam pomogne? Tablet, neka tako i bude. Vraćamo sekundi 20, dajte tablet. Hvala. Da vidimo. Znači, lik dečaka Kristofera Robina iz koje je dečije priče i crtanog filma. Ja mogu samo toliko da vam pomognem da kažem da se njegova sestra zove Šimi. Ja. Vreme neka krene. Jeste uspeli da ukucate? Da, evo ga, enter da, ovde. Da, evo ga, enter. Da, da. Evo, vreme neka krene sad. Vini Pu. Pa Vini Pu! Zaustavljamo tačno, pa Gosen Marijane. Znam da ste znali, jel tako? Stane muzika. Pa je, staćete, trema, kamere, ovo ono, pozdrav za Vinija i za Švecu. A mi idemo na pitanje broj 3. Pre nego što pročitam pitanje broj 3, kažete mi Marijane. Šta radite, čime se bavite, imate li neki hobi? Po hobi ja imam dosta, sad vam nabravim. O, divno, divno, kažete neki. Šta znam, volim da slušam muziku, da nam filmar. Okej. Okay. Radim kao magacijalner u jednoj velikoj firmi, okay. Jednoj velikoj pekari. Okej. Okay. Najveći kod nas, mogu da kažem. I to je to, nešto posebno. Da li znate, gospodin Marijane, evo ja restartujem štopericu, za vas pitanje broj 3. Ko je otkrio da se zemlja okreće oko sunca? Vreme sad. Pardon. Dakle, ko je otkrio da se zemlja okreće oko sunca? Galileo Galilei. Da li mislite da je Galileo Galilei? Nikola Kopernik. Ili, e pa sad ja, ili konačno, ili da vidimo. Kako ste rekli? Nikola Kopernik. Daš konačan odgovor? Nikola Kopernik. Bravo! U zadnjoj sekundi je uspeo Marijan da promeni odgovor i Nikola Kopernik je tačno. Vraćamo sekundi 20, idemo na pitanje broj 4. Koštani lavirint je deo kog ljudskog organa? Vreme sad. Koštani lavirint je deo kog ljudskog organa? Uzet ću vašu pomoć. Uzetite moju pomoć. Vreme neka stane i vraćamo sekundi 20. Dakle, ovako, gospodine Marijane, ja ću vama da pročitam 3 odgovora, jedan je tačan. Može? Dakle, ovako. Koštani lavirint je deo kog ljudskog organa? Kolena, uha ili oka? Vreme neka krene sad. Dakle, uha, oka, kolena. Dodirni mi kolena, dodirni mi uho ili oko. Kako? Neka bude uho. Neka bude uho. Da li je to vaš konačan odgovor? Da, neka bude. Jeste. Gosen Marijane. Svaka čast. Tačan odgovor, uha! Anatomska struktura unutrašnjeg uva koja leži nešto iza i unutra od bubne duplje. Ko nije znao, sada zna. A mi vraćamo sekundi 20 i idemo na pitanje broj 5. Kako stojite, gospodin Marijane, sa istorijom? Solidno. Solidno. Solidno, dobro. Da li možda ste čuli za Haile Selasija? Kako da ne? Jeste. Kaže ovako, Haile Selasije je bio poslednji car koje zemlje, vreme sad? Selasije.
Preskočit ćemo ovo pitanje. Znači, Haile Selasije, da preskočimo, zaustavljamo, vraćamo, preskačemo, a da ste morali da odgovorite, šta biste rekli? Bangladeska. Etiopije. Etiopije. Etiopije, poslednji car Etiopije. Idemo dalje, okej. Okay. 20 sekundi novih za vas je tu. Nažalost, više nemate ni jednu vrstu pomoći. Sve ste iskoristili, a mi smo došli do poslednjeg pitanja. Sportsko pitanje. Pominju se Muhammed Ali, Joe Frazier. Može, ne može? Može? Okej. Okay. Pitanje broj 6, Gosan Marijane, kaže ovako. Koji je filmski žanr u nazivu boks meča između Muhammed Alija i Joe Frazera 1975. godine? Vreme sad. Ja mislim da je dokumentarni film. Jeste sigurni baš? To je baš filmski jedan žanr u tom boks meču se zove... Aj sad, da. Mislim, ako ćete, pokušajte pa da vidimo... Sportski film. Ja sad moram da... ipak je poslednje pitanje pa moram da tiču. Ali evo, vaš konačan odgovor je... Dokumentarni film. Nažalost, nije. Thriller u Manili. Jeste čuli za taj boks meč, ne? Aj, slušajte ovo. Kaže, početkom oktobra 1985. godine u Manili održao se verovatno najveći boks meč svih vremena između Muhammed Alija i Joe Frazera. To je bio njihov treći meč. U prvom je na poene posle 15 rundi slavio Frazer, u drugom na isti način Ali. Meč je, zbog mesta održavanja i svega što ga je pratilo, nazvan Thriller u Manili. Eto, o tome se radi, gosan Marijane. I, nažalost, niste nam dali tačan odgovor i za vas je zagarantovana suma od 3000 dinara. Žao mi je, ali dobro, da li vam je drago da ste učestvovali? Meni je drago da ste izdvojili vreme za nas. Divni ste stvarno, imate znanja, ali izgleda, vidi, Muhammed Ali, Frazer, nisu vam dali da osvojite veći iznos. Koverta dolazi u moje ruke. Merkur X-Tip kaže čestitamo i ja kažem čestitamo. Molim vas da prebrojite, da vidimo da li je tu sve. Tu je sve. Yes, it is. Da. Hvala vam još jednom. Hvala. Zdravlje da potrošite novac, pa se mi vidimo nekom drugom prilikom. Pozdrav, gosan Marijane. Ljudi moji, ovo je bio gosan Marijan koji je osvojio zagarantovanu sumu 3000 dinara. Ako mislite da možete da budete bolji od gosan Marijana, pa dođite, jedva čekam da se družimo. Restartujemo vreme i idemo dalje. Smederevo, omiljeno mesto, u tebe ja dolazim često. Evo, ljudi moji, ko voli slatko daronije, šipka, jagoda, malina, kupina, rakice, ma sve živo, ajvar, zimnice, nek dođe, pa nek ovde pazar, ima i suvenira, ima i domaćeg vina, i meda, ja, ali nema takmičara, niko neće se igra sa mnom kviza. Evo, tu su jabuke, evo, ima i čak matični mleč. Dobar dan, gospodine, izvinite, molim vas, kakav je taj matični mleč? Ovaj, vi, polen, propolis, imunitet, kopriva, džumbir, sve, a? Šta je dobro? Da li uzemo jedan, brate, ti za prostatu? Treba će za stare dane, a? Ipak su ti u godinama, a ko zna? Šta mislite, trebalo bi nama, bar... Ne! Gospođa je gospođetina, hvala vam puno. Hoćete možda da zamolite vašeg kupca da se takmiči da osvoji pare pa dođe i da potroši kod vas? A, podrška. Uvijek, gledamo vas nozno, tako da... Hvala vam puno što pratite. Brate moje, da se takmičiš. Ne bih mogao odbijem, ovo ne bih mogao odbijem, tako da... Da dobije pare pa da potroši ovo. Neka se počasti. Neka se počasti, dobro. Kako se zoveš, Miloš? Miloš, drago mi je Miloše, ja sam Uroš i ti si moj takmičar. Vraćamo se mi samo 10 minuta da uradimo ovo, pa ćemo da dođemo da kupimo neki med ili šta već treba. Da se zasladimo. Da se zasladimo. Dođi, brate moj dobri, da li si ranije gledao štopericu? Jesi. Da li pravila znaš? Znam. Da li znaš šta sad sledi? Znam. Da tražimo pomagač? Jeste. Jesi možda vozač? Jesu. Imaš omiljenu marku automobila? Imam. Koju? Recimo, Mercedes. Mercedes, vidi, dobro. Moj uvek je govorio uvek da se ljudi dele na dve vrste. Oni što voze Mercedesa i ovi ostali. Tako i za kola. E sad vidi, ja volim bembaricu, šta ću, ja sam čovek bajerišen, motor, verke, ja to šta ću, ali vidi i Mercedes je veliki respekt. Mada realno nemaš automobili, a? Generalno. Su ozbiljni. Znači, aj sad da nam pomogne neko ko ima umiljenu marku automobila. Gospodine, izvinite, hoćete vi da nam pomognete, gospodine, molim vas, priđite, gospodine, dobri. Oprostite što vas uznemiravam, samo me zanima da li možda imate umiljenu marku automobila.
Hoće nam reći koja je to marka? Moje, Mercedes. Mercedes, evo isto, moj takmičar voli Mercedes, ja više volim BMW, ali to je sve okej. Okay. A da vas ja pitam sad, kaže, kakav je grad, kaže, prestonica? Kad smo nekoj prestonici, mi smo u glavnom gradu. Hvala vam puno na pomoći, divni ste, izvinite nas, meni prijatno. Braćo, može pomoć? Idemo na kao. Evo, brzo ćemo. Da li imate omiljenu marku automobila? Mercedes. Ove, svi Mercedes se voli, pa daj nekom BMW da voli. Ok, ko u Izreci sređuje pitu? Panta pitu. Panta pitu, braćo, ljudi, čuvajte se, vidimo se, čao. Dobar dan, pa treba mi, bukvalno mi treba još jedan pomagač. Dođi, brate, vamo, nije lagano da se zaputimo ovako, da se proštam. Ja sam tebe svaki dan i teo sam da učestvujem u kvizu. E, hvala, vidim kako. I sad te gledam za kasnije. Za ovo licko si, za kasnije. Aj, sjajno. Bar da budemo pomoći. Ajde, da nam pomogneš. Vidio, zanima me samo da li si vozač. Jesu, profesionalni za divnu tu. Mili, ovo me zanima. Koja ti je omiljena marka automobila? Marka? Pa reka bude Toyota. Japanac. Najbolje motore ima. Ja sam očekivao sad biće, pazi, BMW, Audi, Mercedes. Tipično balkanski, ono. Pa dobro, volim, šta ću, ja sam čovjek iz Nazareca, ja volim. Propeller tamo kada ti ne znam, plano belo. Ne, najizraživi motore. Znači, Toyota, okej. A koji model, tipa, ne znam, Avensis ili Land Cruiser ili to je sve sad čučno? Može, Jeep i Land Cruiser. Šta oni, kako ide, 4WD, oni motori, 4WD, da, 4WD, jeste. Znam ja nešto, a? Imaš potencijala za neku kruzaču. Mnogo si nam pomogao, hvala ti puno, ali pitanje kaže, koja životinja muče? Muče? Da nije, možda krav? Možda je krav. Možda. Pazi, može i bik da muče. Može i bik da muče, ali realno bik ćut i trpi. Mnogo života. Nemoj mi što sam te upoznao. Takođe, Mili. Ako slučajno možda ti treba neki takvičar, ništa. Ode, važi. A možda će mi trebati neki driver. Neki driver. Ja samo planiram u štoperici, da imam nekog svog osobitog drivera, da mi ovdje snimanje vraća, da ne moram ja vidi da uljučim. Ti upgradeovo si se, napredovo si. Ili šta ću? Takve pičar. Vi kako imam Jašu. Nova Jaša, nova Mara. Nova Mara. Hvala ti još jednom. Hvala tebi. Žao mi je, vidi što ti je. Uživajte, i pokažu, lepo vozi. Tako je. Ljudi moji, evo, završili smo ovdje uspešno rundu broj 1. Gotivan car nam je pomogao, brate moj, vidio. Tri pomagača, tri tačna odgovora, vole ljudi, Mercedese, Toyote, razumeš? I to ti je to. Mi ćemo sada da odemo do štoperice u rundu broj 2 i nadam se da ćemo dopuniti kovertu. Nadam se ja, iskreno. I evo nas, dobrodošli u rundu broj 2. Sa nama je Bata Miloš, a realno Uroš i Miloš, mi znamo imenjaci, vidi, to su bratska imena, pa uvek bilo, mi se svi Uroš i Miloš i volimo, podržavamo, bodrimo. I ja ću tebe, brate moj, ovde da podržim koliko god mogu da ti osvojiš najviše novca što možeš. Hvala ti. Miloš je moj dobri, prvo pitanje za tebe kaže ovako. Kojim latiničnim slovom se piše rimski broj 100? Vreme sad. Dakle, kako se piše, kojim latiničnim slovom se piše rimski broj 100? E sada, nisam siguran. Miloše. Ne bih da iskoristio bi pomoć. Pomoć? Bolje, nego, ajde, kako ćemo pomoć? To je prosto pitanje, ali... tablet. Tablet? Letar. Ako tako kažeš, tako će i biti. Dajte vam mom bratu Milošu tablet. Da vidimo da li će tablet naći ovo što mi nismo bili sigurni. Kako ide rimski broj? Znači ovako, rimski broj 100, kojim latiničnim slovom se piše? Ja sam ukucamo. Enter, jesi stisnu enter? Jesam. Vreme sad, pa jel, šta je? C. Pa. To sam i mislio, ali nisam bio siguran. C, jeste, C je tačan odgovor, ajmo aplauz ljudi moje! Pogodili smo, probili smo led, pomogao nam je tablet, ali više neće. Stavi tu tabletić, neka on iskulira, a mi idemo na pitanje broj 2. Vraćamo vreme, evo ga. Koja glumica tumači ulogu Cakane u TV seriji Otvorena vrata? Vreme sad. Vesna Trivalić. Da je to konačno odgovor? Jeste. Pa jeste, genijalna Vesna Trivalić. Tako je. Veliki pozdrav za Vesnu, kraljicu naše glume. Idemo dalje. Idemo na pitanje broj 3, može? Može. Pre nego što ti, Miloše, pročitam pitanje broj 3, kaži ti meni, šta radiš, čime se baviš, studiraš, imaš hobi? Pa ovako, student.
na masteru. Zaštitu životne sredine, da, Beogradska politehnika. Dobro, bravo. A kada smo kod hobija, to je gluma. Gluma, volim okay. kameru. Super, i meni je gluma statista sa dodatkom. Pa tu smo. I ja sam isto. Tako je. Brate moj! Tu smo. Pa, kolega. To je to. Kolega, druže. U pokušaju, ali... Super. Isto, isto. Pa mi smo, vidi, Uroš Miloš, to je to, to je to. Slušaj ovako, Miloše. Kako se naziva masa napravljena od badema, meda i šećera od koje se prave slatkiši? Vreme, sad. Znači, masa napravljena od badema, meda i šećera od koje se prave slatkiši. Badema, znam šećera. Da si čuo za to, sigurno si čuo, nego ne možeš sediš baš da je to to. A? Pa ne znam, šerbet mi, šerbet mi pada onako. Pomoć, brate, moj. Pomoć. Može pomoć. Neka bude pomoć. Da li želiš da ti ja olakšam ili da preskočimo? Pošto li zapisio pretragu... Olakši. Oću, oću, brate, mu slušao. Ja ću ti ponuditi dva odgovora i jedan je tačan. Dakle, važi. Kako se naziva masa napravljena od badema, meda i šećera od koje se prave slatkiši? Marcipan ili fondan? Znači, fondan ili marcipan. Koje se prave slatkiši, to je onda fondan. Marcipan. Znači, ovako, kako se naziva masa napravljena od badema, meda i šećera od koje se prave slatkiši? Marcipan ili fondan? Fondan. Marcipan ili fondan? Ili fondan, marcipan. Kako si rekao? Marcipan. Pa marcipan je tačan odgovor, ljudi moji! Kako si se setio, brate? Dobro je, dobro je. Dobro je, dobro je. Vraćamo sekunde, idemo na pitanje broj 4. Iskoristio si dve vrste pomoći, ostaje samo... Preskok. Vidio. Na kom kontinentu se nalazi staza Formule 1 Albert Park? Vreme sad. Staza 1? Yes. Formula 1. Na kom kontinentu se nalazi ta staza koja se zove Albert Park? Mislim da je Evropa. Dobro, ti sad vidi. Ili možda preskočiš. Što ne bi, ako već imaš... Naravno, da bolje preskočiš, ako nisam siguran. Neka tako bude, ko nije siguran, brat, preskoči. Ti hoće kažeš Evropa. Nije, brate. Onda je Azija. Australija. Australija. Wara. Kangaroos. Australija. Dobro. Dobro, dobro, ne vezi, ko nije znao kada zna. Australija, sve cool, bolje što si preskočio. Okej, okay. Da li možda znaš? Ko je autor horor romana Isijavanje? Po kom je snimljen istoimeni film iz 1980. godine? Vreme sad. Još jedno pitanje. Znači ovako, ko je autor horor romana Isijavanje? Po kom je snimljen istoimeni film 1980. godine? Autor horor romana Isijavanje. Si gledao Shining? Ne. Ne. Slabo Jack Nicholson, Kidač, jedan od najboljih možda horor filmova. Slabo pratim horor filmove. Tako, pa dajte, dajte. 3, 2, 1, kaži nešto! Ne znam. Stephen King! Jesi čuo za Stephen Kinga? Pa, brate, on, ako neko je pisao te horor romane, realno je Stephen King. To je baš žanr koji slabo pratim. Mnogo mi je žao, Miloše. Hvala ti mnogo što si izdvojio vreme za nas. Svarno si divan, dečko, hoću tako da ostaneš pozitivan, gostivan. A sad sledi zagarantovana suma za tebe, 3000 dinara. Merkur X-Tip kaže čestitamo, kažem ja, molim te da prebrojiš. Da. Tu je. Ćao, desno. To je to. Dobra, hoćete sa mnom ovde, a? Da završimo emisiju, ajde, dođite. Tu nam smetate u kadru, ovde ne, ajde, dođite. E, dobar dan. Ćao. Ćao. Vidi, ovo je brat moj Miloš. On je osvojio 3000, to mu je zagarantovana suma, nije bio loš. Hoćemo da mu čestitamo. Kažem, bravo Miloše, hoćete da mu čestitate mladamo? Ne? Nema, uplačili su se. Okej. Okay. Ja nije za pohvalu. Nije, bre, sve za pohvalu. Borba je to. Tako je. Ja ti želim svu sreću dalje u životu, u zdravlju da potrošiš novac, možeš do našeg reditelja, pa se vidimo. I nadamo se da ćemo deliti kadar. Vidi, nadamo se, brate moj, kad budu te serice, filmovi, zovi da dođem, da se pojavim, da nešto malo prozborimo. Može, dogovoreno. Okay. Čuvaj se, sve najbolje ti želim. Evo, ljudi moji, ovo je bio divni Miloš koji je osvojio 3000 dinara. Meni, evo, moji klinci odoše, šta ću, moram sam da završim ovde, tako da ništa. Ne ostaje mi drugo nego da restartujem štopericu i idem dalje. I došli smo do kraja današnjeg druženja. Takmičari su se viteški borili, pokazali su znanje, a mi smo to i nagradili. Sada je vreme da se rastajemo. Mi se pakujemo i krećemo put nekog novog grada. Epizode koje ste propustili možete pogledati na našem YouTube kanalu. I naravno, obnovite malo znanje. Možda naletite baš na nas.